trepem. Gucci torba, Gucci šali, Gucci cvaje. A oko mene sve je Gucci, čak i Kajle. Napala me neka deca, hoće da mi uzmu pare. Ajde sad čekaj me tamo ispred stana, idemo zajedno da podignemo pare. Ne smijem više da izađem u grad, majke. Nema šanse, ne smijem više da izlazim u grad. E, stala neka pa. Alo, aj meni daj malo petinu novaca koju si zaradio. I onako sam ti pomagao za loto, pa znaš, ajde, pomagao sam, bio sam tu u stanu. Jel si ti uplati loto? Ne, zašto? Pa ja sam uplati loto, šta hoćeš? Ja molim. Aj bre, relja bre, pusti me bre, ću vas vodim kod mace na Ljeskovića djeci i da pijete onaj novi sok. Pa ajde, cijelo vrijeme sam bio uz tebe, aj molim te. Pa ne molim. Pa ajde što si stipsa ovo. Pa ajde što si... Vodit ću vas kod mace na pljesku. Pa ne, da si tato, daj barem polovinu. Vam bre, čovječe bre, pusti me na miru. E, eno ga čovječe. Daj mi pare. Ljudi, niko neće dobije pare, slušajte me pažljivo. Otvorio sam knjigu juče. Otvorio sam knjigu i našao nešto zanimljivo u njoj. Nešto bi svako trebao da pročita. To ono juče u vezi onih brojeva juče što sam... Vidi ovo, na strani 684. Pogledaj ovo, naše to podsjeća. Tvrđava, drvo i ove rupe što smo kopali. A ispod brojevi koje smo našli u rupi. I iza, to jest ispod, na turskom piše nikad ne koristite ove broje. Daj bre Lazare, ti si samo ljubomor što sam da, nisam svojim. Ljubomoran, briga me za tvoje pare. A kakvi ukrati broje? Ka, šta kakvi ukrati broje? Mihajlo, vrati se. Velja, Mihajlo čekaj, evo. Velja, vidi. Brojevi su napisani na stranici knjige. Kažu nikad ne koristite ove brojeve. Mora da postoji razlog. Ovo je tvrđava, drvo i rupa. Znači, ne... Pa šta pitaš on, Mihajlo čekaj. Vidi šta piše, znači ne možeš ih tako našalatno da radiš na svoju rupu. Pa baš me briga sad. Nije te baš briga, znam da ćeš da se provodiš parama, ali ko zna šta su ti broj, može neka sekta će da te ubiju, doće ti na vrata. Lukaj, sad sam na čekaj, Mihajlo. E, tebi je samo krivo, tebi je krivo što ti moraš da ideš i dalje u školu i da učiš gradivo koje ti ne treba. Naprimjer, evo, ja ne moram, imat ću bazen u kući. Bazen je u dvorištu i na drugom spratu, čak i pod zemlju će. Aj, osjeću i dobro. Evo, neću to da ti kažem. Hoću da ti kažem da ako iskoristiš broj što si ti uradio, da sigurno neće dobro da ti se piše. Znači, pročitaj sam provedena translate. Znači, nije mi do para, nemoj ništa da mi daš na kraju krajeva. Nego trebaš da se čuvaš da se otarasiš par. Jer su možda te pare uklete i brojevi kojima si igrao na lotu. Morat ćemo svi mi koji smo imali veze s tim brojevima biti prokleti. Ti otko znaš šta možda bude. Samo trebaš da se otarasiš para i da zaboraviš na ovo, pocepaš listicu, to je to. Evo možeš na primjer da daš meni. Ajde ćuti bre, tebi ćeš da daj par. Dobro, možda su te pare uklete, ali u vili na Dedinju i u garaži Ferrari. Ja sam te kao drugu upozorio. Dedinja, pazi auto! F***nu ti familiju cijelu, gde voziš bre, gde gledaš jer, to je znak. Da ti nisam spasio relja, dario bi te auto. Vidiš Mihajlo, jesi vidio šta se desilo? To je bio znak. I samo hodaj i ne sluša me šta pričam, vidjet ćeš i tebi će se... Dario bi me auto da me lazi tako, tako, tako. I tebi će se desiti nešto, pazi šta ti kažem. Neću. Ja ti kao... Vidjet ćeš. Ja ti kao čovek kažem, otarasi se para da ne bi bilo još gore. Čekaj, jesu pare ukleti ili brojevi? Brojevi su ukleti. Ako podigne pari, te pare će budu uklete zbog brojeva. Ej, halo tato. Pa evo, zadržali me neki drugari u gradu, kažu kako su ovi brojevi ukleti i da ne podižem para. A znam šta da radim, evo sad ću dođem, ajde čakaj mi se predstavim. Ajde sad ću da idemo da podignemo pare pa idemo da se počastimo. Ajde, ćao. Zar nije da su svi koji su bili u kontaktu sa Mihajlom da su imali message? Tako sam ja shvatio. Da pa zašto onda i sam ja imao sa message? Zašto ne Mihajlo, zašto ne ti, zašto ne Mihajlo? Ne znam, možda će da se desi još, to tu znam. Pazi! Uvijek, znamo dve message ili jedan. Ovoj majmut zamalo te zgazi i ti i zamalo da upadneš u šahtu. Ovo ne miriše na dobro. E, neko ti zove. Dobar dan, ko je to?
Znam, gospodja, ko je to Milutin Krsi, zna. Da, znam. Bio sam s njim juče, ne znam, razvojili smo se na raskrstu tamo, nisam ga posle vidio. Kažem vam, gospodja, nisam bio s njim u zgradi, ne znam kad se on peo ni stepenice i kad je padao ni stepenice. Doviđenja i s vama. I šta je bilo? Pao je ni stepenice. Sve kako sam rekao. Posle mi vidim što je. Izgleda mi kao sledeće. Moram da ga upozorim. Dobio je na loftu. Da, hodim je na stanu. Da, sviš. Znate mu Nadu 7.3. Ona mi je komšinica, rekla da se zaljubila u sebe. Ona je Nadu? Da. Ja kad sam dobio na loftu, samo me srećam. Ništa, vidim se, čao. Halo, tata. Ej, evo idem kući, stižem, da. Šta kažeš? Pravio si palačinke? E, super. Evo, davno nisam jeo palačinke. Evo, svi su mi izgledali. Čih, tako ovaj vazak, lupo, lupo.